I posle kažu, starije generacije ne znaju da koriste smart telefone. Čovek je sposoban, naučio čak i kako da ga okrene. A i ti stručnjak u najavi je. Sale, ti si muzičar, romantičar, možeš li nam izvesti jednu serenadu? Samo se ti, mili, klackaj pa ćemo te zezati da si nastradao od seksa. Kako bre seksa? Pa si jeba sa stolice. E, do sad neviđena vrsta zevanja. Sali, kad zevne, to mora da bude grandiozno. Šta je ovo danas, svi nešto pospani? Uspavana lepotica nakon preležene korone. Ja ne ustajem, ja iskačem iz kreveta. Ma ovaj naš žiri je najbolji, kako se samo uživljavaju u posao. Davida, pa on toliko voli ovo da radi, ma kao da je ginekologija u pitanju, a ne žiriranje. Kako god, jedni i drugi imaju posla preko... lakta. Viki je danas raspoložena za pritiskanje tastera. A, Đorđu, izgleda nije rečeno da ih je stale nazvao sisice. Ćuti, nek živi u neznanju, inače ga nećemo moći odlepiti od tastera. E, konačno da im se svidi neka naša fora. Bože, pre bih očekivao Vesiće kako kopa metro stanicu van njive nego ovo. Ali si se zavala, baš si se zavala. Ne spominji si se, na televiziji smo. Joj, izvinite, nismo se ni upoznali. Kako se vi zovete? Ja sam Milanče. E, ovako izgleda čovek kome je neizmjerno drago što nas je Dragan Stojković odveo na svetsko prvenstvo. Samo majstori mogu da se tako zovu i prezivaju. Kad vidi Maru sa ovim frizom i ovako veselo, stvori mi se slika kako bi izgledao maslačak u diskoteci. Hoćeš grisine? Ma neću, bona. E, ljudi, neće više biti poskupljenja. I posle kažu da samo deca veruju bajke. Opazna Mara i piruetić da izvede. I jes pevačica, ali može da zaigra u remake-u onog, kako se zove, Trti Dance. Drti Dance, bro. A Trti Dance je već glumila jedna pevačica, Severina. Ha, da, jedini film gledani od tome. E, dobro, go sam dirigent, a šta da pevamo, je? Kako misliš, žene, kvarljiva? Ma izgleda je pomešao s mašinom za pranje suđe. Dragane, gde je ključ? Kod mene u Bosni. Ma taj, eto ga na stolu. I ceca navučena na selfie. Za razliku od nas dvojice, ima se šta i videti. Da, kolike su nam glave, čim pokušamo da napravimo selfie, telefon napiše da je popunjena memorija. Odgovor onima koji se pitaju zašto se ne vidimo je. A sad mirno. Pozdrav na desno. Ne to desno je. Nema veze. Druže Sale, da si nekad pito, ti si nama isti kao Tito. Druže Sale, ljubičice plava, ti si nama do bola i strava je. Sve su emisije po rejtingu male, kad si Tito, pardon, ti tu, druže Sale. A šta vi radite? Ne znam. Ako vi ne radite ništa, mogu ja s vama da ne radim ništa.